Dobar dan svima, ćao svima, 30. decembar, evo nas na kraju godine, pa da uradimo oproštajni klip za ovu godinu. Ja stvarno ne znam kako da nazovem ovu godinu, sve je tako konfuzno, sve je tako neverovatno, jezda imam ja ovu kapu onako, jel, novogodišnju, Stuttgartovu, Nebojšinu naravno, ali zaista ne znam šta da vam kažem. Mislim, znam da pada kiša, da sam ustao 6 sati i da mi se mnogo toga vrti po glavi. Sport, filmovi, serije, situacija ili ne znam ja šta da vam kažem. U svakom slučaju, rekao da uradimo oproštajni klip za ovu godinu. I šta reći ove godine, mislim, ono, znate ono, kad gledate na ličnom planu, pa kod većine ljudi na ovom svetu, to je, znate, nekad sunce, nekad kiša, tako je bilo i kod mene, da kucam u drvo, malo je bilo više sunca u odnosu na prošlu godinu, ali čudna su neka dešavanja, korona, sve to uticalo na sport, na ljude, i onda ovo što se dogodilo u Petrinji, ovaj zemljotres kod našeg naroda tamo, nažalost, i to što se dogodilo, i kao ono, mislim, ne znam zaista, kao neki odvratan šlag na tortu, na jednu, kad saberete lošu godinu, loša godina, mislim, realni moramo biti, onda, mislim, čestitat ćemo vam na kraju klipa novu godinu, ali, mislim, stvarno, ova 2020. je bila baš ružna. Juče Nebojša, ja gledam u novogodišnjom turneju, Geiger pobedio ispred Štoka, i Lindvika, Graneru četvrti, Eisenbichler peti, nema publike, onda se prebacimo na ženski slalom, Nebojša navija za Švajcarsku, a za Austriju, ja i dalje bez pobede. Ne znam, možda sam dobio ovaj spust u Bormiju, to gledam posle, sam ustao jutros, nisam bio kući. Nebojša proslavio tu pobedu u slalomu posle 19 godina. Švajcarkinja pobedila Gisin, Šifrin bila tek treća. Opet nema publike, pošto je bila Oluja, ono, prethodni dan i baš onako nekako, pa leto, šta da se radi. Bila je takva godina kakva jeste. Danas ćemo spomenuti taj izbor za selektora, ali pre toga, mislim, pošto, ne znam, zbog Arsenala, koji inače dobio dve utakmice, ali to ne menja ništa, mislim, moje mišljenje. Jednostavno, više smo bili posvećeni zimskim sportovima i gledanju filmova i serija, tako da basmo ono, gledali smo i neke blockbustere, kao onaj Greenland, sa Butlerom, to je Olga napala odmah, ono, čime tu ono kao neki skup film, ali smo gledali onako fine, ozbiljne filmove, drame, recimo Otomanski poručnik, neko bi možda rekao da je to malo film ženski, međutim, onako baš je lep film, i boga mi ono, šibamo serije, gledali smo World on Fire sa Binom, odlična, Sean Bean, odlična serija, ono, početak drugog svetskog rata, Hitler napada Poljsku, onda smo gledali švedsku seriju Kalifat, vrlo ozbiljna serija, nažalost samo 8 epizoda, Islamska država i ta dešavanja, da znate da se glavna ličnost u tom filmu, inspektorka zove Fatima Zukić, kako bi Šveđani izgovorili Zukić, i u petoj epizodi Fatima Zukić ide kod svog rođaka, dolazi joj momak i Fatima u dresu Sarajeva, eto, tako da znate, serija Kalifat, vrlo, vrlo dobra serija, kažem, ono, Islamska država i sva ta dešavanja, a onda smo krenuli isto na seriju Vuči potok, onaj ludi Australac sa šeširom, koji ganja narod, i ostalo, i onda, znači, kao, imam neke dnevne obaveze, pa su tu zimski sportovi, pa pratim fudbalska dešavanja, pa onda serije, filmovi, i onda sam sinoć gledao tamo, spavao sam sat vremena, rat u Jemenu, ono, sam analizirao šta se dešava, kažu meni Nebojša da je moja glava nekad malo
nepotrebni neki podaci ulaze, ali znate moju fascinaciju geopolitikom Bliskog istoka, pa sam onda i to morao da stignem da analiziram. Tako da stoji neki filmski predlozi, a muziku nisam slušao, sačuvaj me Bože, koliko dugo u poslednje vreme s obzirom na ta burna dešavanja. E sad ovako, mislim, Englezi igraju svaki dan, to znate šta se dešava i to kad je Marcelo dobio dve utakmice Lajde, to ne menja moje mišljenje o tome. Nemci odmah nastavljaju za vikend, pa ćemo u ponedeljak malo pričati o tom. Vidim ljudi ono kao Barcelona nije pobedila, pa nije pobedila, što bi pobedila. Nebojša opsednut sa situacijom u Maincu, ali tamo je dobro, tamo je dobro. Heidel preuzima opet, on je bio menadžer godinama uzde, Martin Schmidt sa nadinkom Templar, koji smo mu dali ja i Nebojša zbog nekog takvog izraza lica, ne znam. Mislim da su Templari tako izgledali. Postoje sportski direktor i uskoro će Mainz odrediti ko će biti trener. Mislim, to su jaki likovi. Schmid je vodio Mainz i Wolfsburg. Ja mislim da kad oni sa to poslože, da će to Mainzu pomoći. Jel vodio on... Augsburg? Jeste, ja, Augsburg, da se on izvuče, ja mislim da će Bielefeld da bude žrtvovan, a što tiče Schalke, ja mislim da će Schalke da ispadne. Onako. Moje neko mišljenje na prvu. No, vas sigurno zanima najviše, a i najviše ćemo pričati, ali neću vas mogu smarati, idu praznici i sve ostalo. Opet nije Bosna i Hercegovina dobila selektora, nije Srbija dobila selektora. Znate, ljudi su izgradili piramide, znate. Pa je Tesla stvorio struju. Pa je bilo Rimsko carstvo, pa je bilo Osmansko carstvo, pa je bilo svega i svačega, ali da Bosna i Hercegovina onako nađe brzo selektora, to treba vremena, jel? Tako da, odmah da se razumemo, onako pravo u kost, kad je Bosna i Hercegovina izgubila od Severne Irske, mi smo svi znali da Duško ide, gospodin Bajević, da neće biti selektor, tu se izgubila mesec dana, potpuno nebitna Liga nacija u novembru, pa izgubljen ceo novembar, pa izgubljen ceo decembar i sad ćemo u ponedeljak saznati ime novog selektora. Mi ćemo sljedeći klip imati u ponedeljak verovatno s analizom novog selektora Bosne i Hercegovine. Ponovo je cela priča postala čaršijska, mahalska, lobiranje. Tako da zaista sam rekao, ne želim da se mešam u to. Navodno dva glavna kandidata su gospodin Ivajlo Petev, Bugarin, neću sad da vas davim sa njegovim CV-em, jel, ako bude selektor, onda ćemo pričati. Sergej Barbarez, ljubimac masa, ljubimac cijele Bosne i Hercegovine. Boga mi posljednje dana Slavoljub Muslin se onako malo digo, dosta se spominje. Jakirović je preuzeo Zrinski umjesto Žižovića, znate da je Jakirović bio u igri, i cijela ta priča oko izbora selektora, rekla, kazala, on će, ovaj podržava ovog, ovaj podržava onog, plata je tolika, vidite. Island je završio sa selektorom na kraju Lige nacija, ljudi su u roku od nedjelju dana odredili da gospodin Vidarsson, tako se preziva, koji je vodio mladu reprezentaciju, će preuzeti selekciju, to je to. U Srbiji naravno isto nema selektora i to je isto piramide, skadar na Bojani, kako već hoćete da nazovete to. Pixi hoće, neće, ovaj hoće, neće, mislim, to je vrlo neozbiljno da se razumemo. Kvalifikacije kreću, znate sami, kraj marta, ja imam pravo na svoje mišljenje da se kasni. Jer nov selektor mora da sedne, da popriča, da vidi ko će igrati naredne godine 8 utakmica za 10 meseci, ko neće, kakav je plan, ko ide iz mlade reprezentacije u A selekciju, šta i kako. Ništa, mi ćemo ponovo sačekati ponedeljak i vidjet ćemo ko će biti selektor. Rekao sam, niti se verovatno vi mešate, niti se moja malenkost meša, ali ja mislim da to mora mnogo ozbiljnije. Da budemo iskreni, ja privatno i onako ponašanje sa mojom porodicom moram imati u genima istočnjačko ponašanje, čemu pripadam, ovo istok,
gde se mi nalazimo, ovo je istok. Međutim, kad je posao u pitanju ozbiljne stvari, moja malenko se pretvara u Nemca, Stuttgart je u Berlina, ja tako to gledam. Ja kad gledam zimske sportove, ja gledam ko ima koliko bodova, koji je plasman. Znači, Austrija nema pobedu, ja sam nezadovoljan. Zašto Austrija nema pobedu? Odmah tamo su kritički tonovi, nema pobede. Znači, rezultati, brojke, slova. Ne volim čekanja, ne volim te priče, rekla, kazala, nažalost ovo se sve pretvorilo u neku sagu, to imate u serijama indijskim, španskim, turskim, imate te sage, to se radi na neki drugačiji način, međutim ovde mora da kaže Pera, šta je rekao Žika, a onda Žika da kaže šta je rekao Pera i ostale stvari, dao Bog da izađe na to na dobro, ali imam pravo da kažem da se kasni, da to mora bude na mnogo zbiljniji način i na kraju krajeva nije ni čudo što su Islanđani dobili selektora toliko brzo, a Bosna i Hercegovina i Srbija i dalje neko natezanje, i dalje neke odluke i to. Pa slušajte, rekao sam, pa nije to tolika mudrost. Pa Tesla je stvorio struju. To je valjda mnogo važnija stvar nego izabrati selektora jedne reprezentacije. Mole vas, to je moje mišljenje, imam pravo na svoje mišljenje, baš me briga. Da, mislim, ono, neko će kaže ja ovaj priča gluposti, neko će kaže ovaj priča pametno, mislim, ja imam jednostavno pravo na svoje mišljenje. Tako da ćemo u ponedeljak, ako Bog da, da posvetimo klip novom selektoru reprezentacije Bosne i Hercegovine, onda će valjda ta saga biti završena i onda ćemo se posvetiti nekim drugim stvarima, ali vidjet ćemo kako će to sve ići. Još jednom kažem, presporo, presporo, presporo. Ali to je moje mišljenje, ali dobro. Ja jednom ću malo ovdje u Beogradu isto popričan sa Rajom. Znate da ovdje Raja mnogo više opsednuta u Srbiji sa košarkaškom reprezentacijom. Ovdje recimo mnogo veći odjek imala informacija da je Radonjić preuzeo Zvezdu u košarci nego u fudbal. Znate već kako to ide. Tako je, kakvi rezultati, takva popularnost i sve ostalo, tako da tu nema neke velike filozofije što se tiče toga. Eto, to smo malo prokomentarisali, sačekat ćemo to, ali javno svidim ljudi koji navijaju za Bosnu i Hercegovinu su onako dosta pali, jednostavno svo to čekanje, odbija ljude, nije neka atmosfera, pa da vidimo ko će vratiti tu atmosferu i sve ostalo. Selektor se određuje na osnovu CV-a i jedino merilo za svakog čoveka u životu su njegovi rezultati. Ja sam u profesiji kojoj sam se bavio, postigao neke rezultate, oni pišu, nekom su oni za 5, nekom za 4, nekom za 3, nekom za 2, ali postoji neki taj CV, prema tome nije ni biranje selektora toliki problem, ljudi donesu CV, vidite, aha, ti si bio tu, to, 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 ti možeš to, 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 to nije nikakav problem, nikakav problem. Ali, očigledno, na ovom brdovitom Balkanu, gde su krenule sve moguće nevolje koje postoje, onda mora da sve to ide komplikovano. Ja se nadam da će vam naredna godina biti mnogo bolja. Ko voli nemački fudbal, u subotu nastavljamo ligu. I Bizović Hanover. Evo ga, Nešo, Nešo, odmah napominja. Potpisao Vedu? Ne, ne. Ajde, a nego bi trebao. Evo, Nebojša kaže, Vedu bi trebao u Hanover. Pa da pomogne ovo Nebojšinom kočaku. Vidim, ovdje ima tu. Ovaj ga šaljimo poruke navijača Hanovera, ali još nije izgubljeno sve. Ovaj, kada je Hanover u pitanju, tako da ima šanse. Evo, javlja se Olga. Olga, Nebojša, Maki, dva psa, dve mačke. Svi vam žele sretnu novu godinu, da bude bolja nego ova, da ne bi Maki ulazio u filozofiju šta mislim o svetu, to je malo komplikovana priča i to. Mislim, samo ću reći, moramo se promeniti. Evo ga, Neša vas pozdravlja, moramo se promeniti, moramo malo stvari gledati drugačije, ja sam rekao, mora celo čovječanstvo malo više čita, malo više misli svojom glavom i tako dalje. Još jedna filmska preporuka, molim vas da ne zaboravi, Seberg,
sa mojom omiljenom glumicom Kirsten Stewart. A interesantno je da ta Jean Seber koja se kasnije ubila mi je bila i ovako uz Marilyn Monroe omiljena glumica sa onako interesantnim životom. Ogledajte taj film, ko voli komaki politiku, ima i Crnih pantera, Malcolm X-a, hvala Bogu, i sve ostalo, tako da ima svega toga tu. Ako ne želi da mu glava se puni podacima, šta da kažem, nek se opusti uz Novu godinu, pa nek prođu i te neke epidemije, i da u ponedeljak, konačno, nakon što su sagrađene piramide, saznamo ko će biti selektor Bosne i Hercegovine, a nakon toga i Srbije, pa da o tome popričamo sve ukupno. Ljudima u Hrvatskoj, naravno, pogotovo tamo u Petrinji, sve najbolje i da iznađu snage, iako, nažalost, moram reći na kraju ovog klipa, čak i ta tragedija ljudi se pretvara kod nekih idiota, nemam drugu reč za to, u nekakve marketinge, u nekakve nedostojne izjave, neverovatno, neverovatno. Ako ovako nastavimo, nas biti neće. To je jedino naravoučenje za 2020. godinu, pa kako to shvati ko, tako shvati. Da ste mi živi i zdravi, još jedno, Maki, Neša i Olga vas puno pozdravljaju, žele vam sve najbolje u 2021. Hvala vama, mojim prijateljima, ovde, subscribersima, komentarišemo, pričamo, u ponedeljak ćemo saznati ime novog selektora i, što bi rekao Dragan Nikolić u onom filmu, idemo dalje. Da ste živi i... Sirija. Zdravi.